Prvi put u životu uradio glavinjar. Samo malo jači. Malo se vidi treptajan. Drma momački. Jebe mi ja. Bolje kad je ovo. Drmusa pravo, ljudi. Minuti 16. Dosta je lupiranja. Dajte nek mi neko kaže ovo valja. Jer ako valja, napravio bi malo som je krenuo u doboju. Sinoć pao jedan od 15 kg. Neko večer se otkače jedan 7 kg. Ne znam da se vidi šta. Telefonom snima. Jes 5 mega, a recite mi, jel valja?